Rekao sam se. Ova šipka će da mi ispadne mi da onako. Idemo. Tamo idemo, na kraj. No, ovo doće ovo da zezva opet skakanje. Ko nije vičan, bolje da ne radi ovo. Da znate da, ovo sam se zadihao. Malo mi je toplo i glava me boli. Biće neka temperatura. Spičala, već sam se razbola. Ali ne, već kući sedeti neću. Ko nije vičan, teo sam da kažem, nije baš lako šetati po ovim pontonima. Da znaju ljudi koji dolaze. Pada se u vodu i to bez problema. Pogotovo ovi ovako koji su odvojeni. To je propast, to se ljulja. Fest. Ja idem lagano po njima zato što mi smo svaki dan ovde. Plan je bio ovdje da stanem, vidim kako ja to da se namestim. Ili ovako, tu negdje da ga zagladim, ovdje bi mogao. Pa da ga vešam. Ili ovdje. Tako. Tako. Često da vidim da vežem se kanapu. Tako. Trebalo bi da sam ga vezao. Ljudi, idemo live. Za sve one koji prate preko TikToka. Idemo, Angler sedmica. Prvi zabačaj. Bistro, bistro, pozdrav.
prvi zabačaj je u toku. Konačno si upalio live. Evo, baš sam zato i došao. Nisam odavno, 100 godina. I, ajde. Bistro, kako živiš? Nešto sam se juče prehladio, žešće, i danas te nešto, glava, kijavica, leđa, brate, reko šta ću, ajde dođem da pecam malo po kiši, nisam pecao odavno. To je to. Vezao sam nekako suncobran za ovaj ovde đavo, pa eto. Inače, dobro je kako je. Kod tebe srećna, svima novosti, živi zdravi. Imam brata kormorana u blizini. Nije mi trebalo do duše, ali idem. Danas prvo je na tapeti Engle sedmica. Bukvalno ovo je drugi zabačaj. Možemo da ih brojimo. Imam kormorana, dešavanje jedina što ima, pada kiša, počeo vetrić. Ja se prehladio i imam kormorana u blizini. Evo ga, bata kormoran tamo prži. Bacat ću jedno desetak puta ovog zelenog, posle prelazim na onaj rozi, da koro ću njega da probam. Glas mi je jutarnji, preladio sam se. Gotovo, izašao sam juče s mokrom kosom. I grebe me grlo, ubija me. Ovo je drugi zabačaj bio. Idemo na treći. Sad sam došao 10 puta. Ću da bacim ovo ako ne udari ništa. Prelazimo na Rozi. Rozi Šedić. Idemo prvo ovu stranu. Odande da dođemo na ovo. Evo, bukvalno ovo je bio, gdje sam rekao, treći zabačaj ili četvrti, aj neka bude da je bio četvrti, pa sam dva puta bacao desno i baš vučem onako lagano. Prelazimo na Rozig Šedića. Pozdrav, pozdrav. A ja, idemo na Rozig. Ide Rozi slepo 7 cm.
kako mi lepo ide ovaj shed. Znači tako učim lepo, polako, sve rupe pređem i ove prelaze, ništa ne preskačem. Bacam ka obali. Tako da se nadam da će ovo malo da stane pa da idem tamo između pontona gde je malo bliže. Ajde da provamo malo brže da vučemo po dole, po dnu. Ili ima šta? Kiša, blagi vetar, prehlada, pontoni koji se pomeraju. Ajde, plavi moj smuđu, ajde. Napadni mi udicu, dođi i ostani tu. Pa pevamo, čoveče. Duva košava, kao da je šašava, kao da ništa se ne dešava. Sad će da dobije šedić manji. Jedan manji, da vidimo da li nije to možda veličina u prvom pitanju. Mada ne bi trebalo novo hladno, obično su ovi veliki aktualni i dobar zalogaj. Sad će dobiti jedan od 6 cm. Evo ga. Ovaj mali še ide u vodu. Tako, bacili smo malo kao bliže obali, izlazimo iz obale preko prelaza u dubinu. Tamo bi trebalo da je negde 6-7 metara, idemo sa 6-7 metara do 14, kod nas ispod je 14. Tako da imamo taj prelazak, pa vidimo šta će da se desi. Ovaj fisherman friend mi otvara čakre, Bogu mi leči grlo. Tu ćemo sad malo brže da gledam, sad sam vukao polako i lagano, sad ću da pravim veće i brže skokove. Možda ga ne radi tom litavom. Pevam, pevam, pa rasturam. Šta kad uzem onaj crni fisherman friend, gledaj, uzem dve bombone i gledam u budućnost. Evo ga. Otkačio se. Ej, je. Lepo sam kontru udario. Manji šedić, brže vučenje, a lepa udica i promašika. Mora da su neki kilavi. Kako se to desilo?
kako se lepo vidi, može jedan čvrk sad da vidite onako na dole, tik. Ajde. Nabucova, idem. I te kako. Ima negde... Mali su, zato tako i udaraju. Miki, Miki, veliki. Zvao sam je Emily, zvao sam je Emily. Ne znam tekst. Samo pusti, pusti, pusti bre. Mali. Ćao. Mali šed, mali su kamenjari, to je to. Kapitala. Pa verujem da su i oni ostali. Bili tako mali. Tražio sam te. U dubljim vodama. U pjesmama sa tvojim imenom. I jao, samo na čolu, sam ode, piii, neka idu u kafanu, otkači se, vešto ga svuku, i kako sad na ovakvu udicu onda ga svuču, idemo, stvarno vre, da li moguće, vratno, malo pre ništa nisam, nisam pevao, ćuto, vuko, normalno, lagano, onako, na merak i nije hteo da trza. I gle sad. Ovo je pesma, stvari, znam ja, kamenjar si ti. Vidi ga, batal je debel, a? Ja ne mogu, ako dignem ovo. Ljudi, leko vidio ovako kamenjara, vrati, gledaj što je debel. Čoveče. Gledaj ovo. Nije da sam bolestan. Ali je bata debo. Ovo šta radi čola, čovječe. Ta pusti sad. Bravo majstre, hvala vam to. Evo, ali je debel stvarno, vrat. Baš je cool. Cool. Čovjek. Až daha, vidim ja da je zapeo lepo on. Mali šed, jači džig i eto. Dobro je, tu smo da oprobamo sve sisteme. Bravo, hvala. Idemo dalje. Uslikan, hvala. Pusti neku slikicu negde gde možeš. E, hajde, hajde kamenjari. I štini gdje su se oni tu nataložili, negdje ispod mene. Mi smo potonuli. Idemo dalje. Brzi.
Pada. Pada, pada. Pusti, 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 ajde, nisi, ne zabava, samo da pustiš. Puć, 4-1, idemo. A gde su oni što su mi otišli? Kako ga čukno. Borza i Severac. To možda bude bre Božić i sinovi, Mili Kitić i Južni vetar, što ne bi bio Borza i Severac. Blaža i Kljunovi. Borze i smuđe, to to. Prva ploča, kamenjarski melos. Kamenjarsko jato, to. Ovo je baš bio udario pod noge. Evo, pomeramo se malo. I jo, kosti nema. Ekstra. Malo se. Moram malo i noge da protegnem, vrate, baš sam lepo onako. Malo da... Nego moram malo da protegnem noge. Živ sam se. Zdravo. Svi su isti kalemljeni jedan na drugog. Jedan je bio lepo onako debel. Pa nema šanse, tu su obale. Kako tu je pličak debel, a tu gde si ti bacio 6 metara. I odmah ovamo prilazi na 10, pa ovde kod mene na 15. Nema svrhe tu soba. Gle. Belu sam vodio. To mi se nije desilo nikad, gle. Pa bre, ne znam, otkačila se sad ovde, pa pocepana je i usta, gle. Nosara. Gle, o. Ljudi, vidite ovu ribu, ej. Bolje sam došao da fiderišem, gle. Eto, ima i toga. Što mogu sam za čorbu da skupim, brej. Šljivar, to to. Ne nosim, nemam potrebe da nosim ribe ako... Ne planiram da je spremim, uglavnom volim da jedem svežu ribu, tako da nemam potrebe sada. Čuvam. Ovo, to je to, sad kad pojača kiša, ljudi, ja ću da se gasim, da se spakujem.
ovaj, pošto počne da mi kisne mob, a i dosta mi za danas. Pa da, to je to, pojačao i vetar, neki besan, ljudi. Ubre, šta si sad pojačao tako? Gle, razvojilo se ovo. I ja mislim da je to to. Hajde našla da pada. Hoće sad ovo sve da odnese odavde. A? Pa kakva prognoza, ništa. Moram da se zapakujem, gledaj ovo. Gde si? Baš smo uživali. Opa, da se stavim ovde ispod ovog da se spakujem. Posle ide novi video. Boga mi, lepo sam navuku neku jeftiku. Tako, hvala vam što ste tu. Pozdrav svima. Živi bili i zdravi. Druže, pozdravljam te. A ti si došao da se upišeš, a? Ja sam se upisao juče. Juče od 9 do 1 nisam imao ni jedan udarac. I u 1 dobijem tu 3-4 komada, rekao idem kući. Zato sam danas i došao u podne. Ja sam došao danas u 12 i nešto. A vidio sam pada kiša, sam i ponos sunca, rekao sednem, pa ću čačkam u jedno isto mesto, vrate ću udari, valjda neki. Javilo se par komada, ništa posebno, ali okej. Okay. Bolje neko sedim kući. Pada kiša, ljudi, trebamo samo još da skočimo odavde i to će da bude to. Kiša pada, trava raste, gora zeleni. Ljudi, nadam se da sam obrisao ovo. To je kraj današnjih pecanja. Ugasio sam live, pičali smo malo na TikToku. Pozdrav za sve koji su bili uživo i gledali. Pokisao sam, bolestan sam, vidim kući. Ajde, čao, hvala vam što me pratite i podržavate.